Golovima Doderovića i Martinovića Sloga 33 je ostvarila pobedu u drugom kolu Srpske lige Zapad sa fudbalskim klubom Takovo iz Gornjeg Milanovca. Ekipa Petrovačke Sloge 33 danas je zabeležila prvu takmičarsku pobedu u Srpskoj ligi Grupa Zapad. Pobeđena ekipa Takova iz Gornjeg Milanovca rezultatom 2:0. Tim povodom pored mene je Vasilije Martinović, jedan od ponajboljih aktera današnje utakmice i strelac drugog gola. Vasilije, čestitke na pobedi i kako ste vi vidjeli ovu utakmicu? Vaši utisci? Hvala prvo pre svega na čestitkama, pa izuzetno teška utakmica. Vidjeli ste sami, bilo je oko 33-34 stepena, mnogo teška, ali ono, tako, kako i njima, tako i nama, radi se o jednoj dobroj ekipi, Takova, mladoj ekipi. Oni su pojačani sa igračima iz Metalca i iskreno namučili su nas baš. Po meni pre svega čestitke Takovu na dobroj igri, a i pre svega bih da čestitam mojim saigračima na jednoj baš dobroj igri, želji, htenju, i ispoštovali smo šefa i dogovori slačionice i mislim da nam je se vratilo na terenu sve. Da kažemo, jedna utakmica koja je zahtevala dosta trčanja, nije obilovala prevelikim brojem šansi, ali vi ste svakako vaše šanse koje ste imali iskoristili. Pa da, izuzetno teška utakmica, čvrsta, nije bilo toliko šansima, da na kraju smo imali 2-3 polu kontra što smo mogli da rešimo, da damo god, da smo malo mirni bili, ali opet mnogo je teško, kući igramo. Na strani smo izgubili 1-0, pa kući svi očekuju pobedu, opet kad to očekuju svi, opet je to mnogo teško. Ja sam prezadovoljan iskreno sa ovom pobedom i idemo dalje. Usled pandemije koronavirusa znamo da se utakmice igraju bez publike. Koliko je to vama, da kažemo, odmoglo danas, jer znamo da je atmosfera sa publikom i bez publike u Petrovcu neuporedivo drugačija? Pa iskreno, bilo je teško nama, dosta znači publika, nose nas, oni su taj naš 12. igrač i ono, dosta je teško. Nadamo se još malo da će se vratiti pravila kakva su bila i da će biti sa publikom. Tokom cele utakmice bio si veoma borben na sredini terena, određivo ono što najbolje znaš, a u 85. minutu izborio si se za jedan slobodan udarac koji si ti izveo, lopta je zakačila nekog od igrača Takova i završila iza gola Košanina. Pa dobro, to je, ajde da kažemo, nagradio me onaj gore za tu borbu i moje htenje, i više je bilo sreće iskreno tu nego što je bilo nekog udarca i to, ali opet zadovoljan sam. Čestitke na golu, još jednom čestitke na pobedi i puno sreće u daljem nastavku šampionata. Hvala puno, sve najbolje. Doderović i 1-0 za Slogu. 1-0, 37. minut, strelac Nemanja Doderović. Igrač sa brojem 11, Nemanja Doderović. Kombinovala je Sloga u zadnjoj liniji. Stević se nameštao kao da će da pošalje dijagonalu za Doderovića. To je učinio. Sjajna lopta sa preko 70 metara. Martinović 2-0. 2-0 Vasilije Martinović. 2-0 za Slogu, 87. minut. Šef struke Sloge 33, Aleksandar Stojmirović, pored mene. Aleksandre, izvojevali ste prvu zvaničnu pobedu kao trener Sloge. Čestitke, i kakvi su vaši utisci i kako ste vi vidjeli današnju utakmicu? Hvala vam na čestitkama. Pa znate kako, malo se stvorio neki pritisak pred ovu utakmicu i dosta smo radili na psihološkoj pripremi. Iako smo dosta bili više upoznati sa načinom igre Takova nego što je to bio slučaj u Tutinu, jer nismo imali prilike da pogledamo tu renoviranu ekipu Tutina. Iako smo znali otprilike što smo skupili podatke kako oni igraju, ovde smo jasno imali sve na dlanu, pogledali smo CD nekoliko puta, pripremili se za ovu utakmicu taktičko u teta trenizima, čitave nedelje smo radili visoko specifično i baš onako kako smo i govorili pre utakmice, tako smo i dali golove. Znali smo da ne mogu da brane širinu u ovoj formaciji 4-4-2 u rombu i znali smo da će svesno puštati širinu, jer smo mi igrali sa dva wingbacka široko, ali smo imali dva unutrašnja krila, tu smo napravili malo specifičnije i znali smo da će pre da brane dubinu nego širinu i tako smo i dali gol ovaj prvi. Mislim da smo trebali u prvom poluvremenu da materializujemo još dve šanse koje su bile 100% od maloga ovog, kako se zove, Stefanovića i od Džorija posle centar šuta Živanovića.
to je moralo da se materializuje, to su šanse koje moramo da damo, iz kojih moramo da postižemo golove. Sama utakmica, videli ste, bila je jako teška psihološki. Momci još uvek imaju neki strah, ja bih rekao više od uspeha nego od ne znam čega, od protivnika ili tako. Moramo da rešavamo te probleme, ponekad mi se čini da im više treba psiholog i psihijatar nego trener, iskreno da vam kažem. Ne zbog toga što imaju svoje probleme, već imaju neke unutrašnje strahove sa kojima moraju jednostavno se izbore. Moramo dosta da radimo, da se uigravamo, na momente je bilo odlično, imalo je pasa, imalo je igre, čini mi se da je ekipa takova bila bolje i agresivnija sa igrače, manje nego dok su imali igrača više u posedu, odnosno u utakmici, tako da u principu ne bih vam više ništa rekao. Dobro smo pripremili utakmicu i evo ovom prilikom im čestitam, ovo je njihova zaslužena pobjeda. Videli smo, kao što ste rekli, promjenu formacije sa trojicom pozadi, on je danas dao rezultata. Da li će to biti recept koji će se voditi vi i vaš stručni štab u nastavku prvenstva? Pa gledajte, mi smo danas igru otvarali sa tri, rotirali smo Dodera na wingbacka s tim što je se podizao sa zadrškom, branili smo se u formaciji 4-1-4-1 ili 4-4-2 u visokom presingu, tako da mi smo uvek pozadi u fazi odbrane imali formiranu četvorku, ali ta rotacija je morala da se pravi baš iz razloga romba koji forsira kolega, koji je izuzetno specifičan i zahtevan, ali on ima dosta hitre i brze igrače i može to da igra. Tako da smo mi znali da će nam biti puštena svesno širina, jer to ne može svakako u toj formaciji da se brani, da ne bi pukla dubina. Par puta su se otvorili u dubinu u prvom poluvremenu, ali znate kako, da vam kažem jednu stvar. Moram da kažem da srpski fudbal je dosta narušen u bazi. Jako je teško da kada dobijete igrača sa 20-21 godinom koji nije previše obučen, teško je napraviti i ispraviti neke greške. Dosta moramo da radimo, mora dosta se radi, ima dosta i limita u nekim stvarima, ali moramo da uvodimo, momci se sreću prvi put s nekim stvarima, navikli su da igraju malo drugačijim načinom igre, tako da treba nam vremena, ali nismo se pripremali za dve utakmice, pripremali smo se za čitavo prvenstvo. Usled pandemije koja je izazvana koronavirusom, znamo da se utakmice igraju bez publike. Šta vi mislite, koliko to može da odmogne vašoj ekipi, jer znamo kakva je atmosfera kada su u Petrovcu pune tribine, koliko to daje vetar u leđa igračima? Pa znate kako, o tome ne moramo ni da pričamo, znate i sami da publika uvek bude stvarno dodatni i motiv i pre svega zato što je to specifično u Srpskoj ligi, to su uglavnom prijatelji, roditelji, rodbina i tako dalje. Naravno da nije isto kada su oni tu i kada nisu i meni je jako žao što naši navijači koji izuzetno vole i poštuju ovaj fudbalski klub, nema ih na tribinama i to nam je iskreno veliki hendikep, ali nadam se da će se uskoro i to rešiti ako ljudi mogu da sede po kafanama i kafićima na pola metra jedna u drugo. Ne razumem zašto ne bi mogli na sportskim događajima da sede dva mesta jedan u drugog. Zaista ne razumem, ali dobro. Nadam se da će se ta situacija promeniti i da ćemo imati sledeću utakmicu protiv Smedereva na domaćem terenu pred našim punim stadionom. Đorđević je izašao iz igre i uhvatio se za nogu. Da li je bilo u pitanju promjena preventivna da bi se sprečila povreda ili je bilo u pitanju neka ozbiljna povreda? Pa sad u ovom trenutku zaista ne mogu da vam kažem. Đorđe je osjećao veliku nestabilnost na poluvremenu u kolenu. Čim je osjećao nestabilnost, verovatno je malo nategao ligamente. Sad ćemo da vidimo da li su to lateralni, medijalni ili su prednji ukršteni ligamente, ali nadam se da ništa nije ozbiljno. Mislim da ćemo uz par lakših treninga i ojačati koleno i napraviti bolju prevenciju. Dosta radimo na specifičnoj snazi i želim da napomenem da u ovom pripremnom periodu osim Malog Radovanovića koji imao samo blagu rupturu fascije aduktora, nismo imali niti jednu povredu za 8 nedelja rada. Moramo da radimo, da nastavimo da radimo, moramo da se dižemo dalje. Čeka nas teška utakmica protiv ekipe iz Raške. Gostujemo, neće im biti lako, ne znam kakvi su rezultati danas, da li su izgubili, to im je jedina šansa da isprave ta dva eventualna poraza ako su i danas izgubili u gostima, ne mogu da vam kažem dok ne proverim, ali imamo dobar raspored. Raspored je jako izbalansiran, što nam ide u prilog. Moramo da još podižemo formu kod nekih fudbalera, ali kažem vam, najveći je problem psihološki problem. Momci moraju se bore sa strahovima sami. Ovo nije pritisak. Ova je liga za uživanje. Pritisak je nešto sasvim drugo. Pritisak je kada imate porodicu, kada nemate sredstava. To je pritisak, a ovo nije pritisak. Ovo je za uživanje i mora da se da sve od sebe. Na kraju krajeva, za to se prima i plata.
Još jednom bih vam čestitao na vašoj prvoj pobjedi ovdje u Petrovcu i poželio bih vam puno sreće u nastavku prvenstva. Hvala vam što pratite Slogu i što prenosite naše utakmice uživo. Biće nam veliko zadovoljstvo da sarađujemo sa vama. Prijatelj. Utakmicu trećeg kola Srpske lige Zapad, Petrovačka Sloga 33, igra 30. avgusta sa fudbalskim klubom Bane 1931 Raška. Zbog poštovanja mera radi sprečavanja širenja koronavirusa, utakmica je odigrana bez prisustva publike, a televizija Mlava je uživo prenosila kompletan meč.